Mandy, ti si prva. Ne, ti ćeš biti prva. Okej, da vidimo šta je kod mene. O ne, to je crvena paprika. O, kakav užas. Neću da jedem to. O, šta je kod tebe? Ne znam. O, i ja imam crvenu papriku. I ko od nas ima pravu? Nicole, počni. Ne, ti počni, Mandy. Ne ti. Stop. Hajde da igramo papir, kamen, makaze. O, nerešeno. Hajde onda zajedno da probamo. Hajde. Jesi spremna? Idemo. Kako ukusno. Da, ja imam čokoladu, a ti? Ja? A, vatra! Ajuj! Ups, izvini, Mandy. Nicole, pokvarila si moju frizuru i šminku. Kako si smela? Još i čokolada si istopila. Neću više da jedem to. A ja ću pojesti, baš me briga. Šta je to bilo? Ja sam spremna, Nicole. Pridrži. Da vidimo. Wow, pa to je cipela. Ja obožavam cipele. A ona je još i zlatna. Nadam se da je to moj broj. A ja imam isto cipelu. Izgleda super. Ne, moja cipela je bolja. Pogledaj kako sjaji. Jao, pa to je čokolada. Da, znači moja cipela je stiva. O, baš je ukusna. Oduševljena sam. Što? To je predobro. A šta je kod tebe? Valjda ista čokolada? U stvari ne, mislim da ne. Sad ću probati tu cipelu. Padam! Sve u redu? Šta? Wow! Tako sam lepa! Ličim na princezu? Šta? Previše si lepa. Hvala, Mandy. O, to je princ, čao! Hej, čao, ja sam Mandy. Šta? Niko me nikad nije odbio. Došao sam po Nicole, ona je moja princeza. Zaljubio sam se u tebe. Jel da? To je tako slatko. Šta je to? O ne! Sad ću se pretvoriti u običnu devojku. Jao! A princ će se razočarati. Ti više nisi najlepša. Mandy, ni ti mi ne trebaš. Jedva čekam da vidim šta je ispod poklopca. A Mandy je svakako zauzeta. Wow, pa to je šminka, super! Zvaću te kasnije. Šta? Oho! Isto šminka. Pitam se da li je čokoladna ili prava. Došla mi ideja. Nicole, mogu li ja da počnem? Super. Sad ću našminkati usne. Da vidimo. O da, to je pravi karmin. Nicole, probaj ti. Znači da je kod mene čokolada. Sad ću probati. Šta? To je pravi karmin. Mandy, prevarila si me. Poverovala si. Dakle, sad ću probati svoje senke. O da, to je prelepo. Oduševljena sam. Došla mi ideja. Sad ću se našminkati, ali neobično. Nicole, šta radiš tamo? Hej, jel me čuješ? Kakav monstrum! Nije mi dobro. To je bilo smešno. Sad ću pojesti njenu čokoladu. Da. Mandy, čekaj. Odlučit će brojalica. Ja sam prva. Izvini. Šta je to? Ogromno jaje? Šta je kod tebe, Mandy? Ne, ti si prva. Okej, sad ću da vidim. Ovo liči na pravo jaje. Unutra ima nešto. Wow, kod mene je čokolada. Super. Mandy, nemoj da mi zavidiš. O, šta je to unutra? Neka kutija. Wow, kako lep prsten. Neverovatno. Prelepo. Mandy, sad ti, hajde. Da vidimo. Oj, ja imam jaje. Šta da radim sa njim? Tačno. Sad ću ga ugrejati. A možda će neko izaći iz njega. Papagaj, na primjer. Jao, a Nicole se još divi svom prstenu. O, Nicole, jel čuješ to? O, jaje puca.
Super! Hajde da vidimo ko je unutra. Nikol, hajde zajedno. Što? To je zmija! Ajoj! Kako slatko. Ja sam je uzgajala. Sad će mi to biti najbolja drugarica. Tako si lepa. A ja sam tvoja mama. Nikol, pogledaj je, tako divna. Ne, nije. Stani, Nikol, sad ja. O, to je dugme za prati. Pritisnite dugme i zapratite naš kanal. Ali šta će mi ovo dugme? A, tačno, hvala, Nikol. Stavit ću ga ispod poklopca. Pokucat ću i... Šta? A, to je buba švaba. A, moram pozvati svog dečka hitno. Dođi brže. Šta je bilo, Mandy? A, buba švaba. Ja, zašto ga je pozvala? Kakav je to dečko? Dajte mi tu buba švabu. Mandy, probaj. O, pa to je čokolada. Marš odavde. Sviđa mi se. Nikola, šta je kod tebe? A ja imam pravu buba švabu. Baš je slatka. Ozbiljno, odvratno. Mandy, šta ti je? To je samo mala slatka buba švabica. Zašto se plašiš? O, došla mi ideja. Sad ću napraviti kućicu za svoju buba švabu. Vidi, to je divno. Dobrodošla, mala. Od sad je to tvoja kuća. Nice. Ajde, ulazi. Nikol, izvini, ali ja to ne razumem. Ti nisi normalna. Da vidimo šta je ispod mog poklopca. Fuj, riba, kako odvratno. A šta je kod mene? O, isto riba. Super. Miris je divan. Dakle, moram nazvati nekog. Kucam broj. Bako, halo, treba mi tvoja pomoć. Super, čekam. O, evo moje bake. Ćao. Draga, jesi me zvala? O, riba. Dobro, sad ću je spremiti za tebe. Let's go. Super, Mandy. Sad ti? Mandy? Šta ti je? Ej, šta? To nije prava, Mandy. Ej, Mandy, izlazi odatle. Jao, ipak me našla. Dobro, sad ću probati ovu gadnu ribu. O, ali ja ne volim ribu. Treba dodati nešto ukusno. Naprimjer, zlato. Uvek ga nosim u svojoj tašni. Tako je mnogo bolje. Ali riba i dalje izgleda užasno. Dobro, probat ću. Čekajte. Šta? Pa to je čokolada. A, Nikol, to je tako ukusno. Draga, spremila sam ribu za tebe. Prijatno, unuko. Hvala, bako. Najbolja si. Sad ću probati. Oh, yeah. Šta? Tvoja riba izgleda baš dobro. Ja znam. To mi je baka spremila. Sad ću je probati. Miris je divan. Wow, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ješću je rukama, baš me briga. Nikol, a hoćeš li meni dati? Šta, Nikol, plašiš me? Dobro, jedi sama. Mandy, puštam te. Dobro, da vidimo. Šta? Tu su olovki papir. Šta da radim sa tim? Mandy, sad ti moraš da crtaš. Stvarno? Nisam znala. Ok, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. Usput, zapratite ga i stavite like. Probat ću. Iu, to je pravi papir. Fuj. Odvratno. Nikol, a šta je kod tebe? O, i ja imam papire olovke. Ali su čokoladne. Da, imala sam sreće. Prestani da se glupiraš, jedi već. Dobro. Olovka je baš ukusna. Oduševljena sam. A šta je sa papirom? Wow! I papiri od čokolade. Nevjerovatno. A ja sam tako gladna, šta da radim?
Dobro, pokušat ću da zauzmem sebe crtanjem. Nacrtat ću kolač. Šta? Kolač je postao pravi. Nevjerovatno. Oho, baš je ukusan. Nisam znala da je to moguće. Šta kažeš? Hoću ja da probam. Ne diraj, to je moje. Šta još da nacrtam? Da, smislila sam. Nacrtat ću još jedan kolač. Da, uspelo je. Wow, probat ću ga. Kako ukusno. Mandy, daj mi. Ne može, to je moje. Ti možeš samo da gledaš. Bolja, hajde, krenite. Odlično, a mi već imamo kore. A ja imam fil za tortu. A ja imam maskaru za trepavice. Ja nisam na vreme, jel da? Dobro, ja imam lopaticu. Hajde da sastavimo našu tortu. O, devojke su spremne. Već su počeli da sastavljaju tortu. Njihova torta će biti šarena. Izgleda baš cool. Svaka čast, devojke. Nastavite tako. Ostalo je sasvim malo. Devojke, moramo da pobedimo. Aha, tako je. I posljednja kora. Gotovo. Svaka nam čast. A šta je kod dečaka? To je užasna torta. Naša će biti bolja. Ja imam kore. Dakle, istisnut ću fil na koru, a zatim predajem to Tedu. Hajde, radi, brate. Važi, ja ću staviti još jednu koru i srediti fil. Kevin, hajde sad ti. Naravno, stavljam još jednu koru i opet stavljam kremu. Svaka nam čast. O ne, šta sam uradio? Upropastio sam našu tortu. Jao. Šta mislite, hoćemo stići da napravimo novu? A devojke su srećne što je njihova torta uništena. Hajde, momci, saberite se. Morate napraviti dobru tortu. Imate još vremena. O, došla im je neka ideja. Hajde da vidimo šta je to. Čekajte, šta radite? Sumnjam da je to dobra ideja. Momci, uspeli smo! Hajde da vidimo tortu, devojka. O, baš je slatka. Sigurna sam da će se šefu Mary dopasti ova ideja. O, svaka nam čast. Naša torta je prelepa, jel da? Jeste vidjeli? Njihova torta je divna. Šta da radimo? Nemamo vremena. O, momci, to je genijalno. Možemo ukrasiti tortu tako, kao da je to fudbalska lopta. Super! Dakle, vaše vreme isteklo. Sklonite ruke od torte. Spremna sam da vidim šta ste napravili. Pogledat ću prvo ovu tortu. Izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Kakva je? Znate, sviđa mi se. Šalim se. Torta je odvratna. Kako to? Ne! Sad ću probati tortu devojka. O, kako je velika. Sviđa mi se kako izgleda, ali bitan je ukus. Wow, to je baš dobro. Da, devojke, vi ste spremili najbolju tortu. Svaka čast! Da! Dakle, tim devojka je pobedio 1:0. Šta to radite? To je nova igrica Multidosort. Šta treba raditi? Bako, nemoj da se trudiš. Pobedit ću te. Ja ću skupiti krofne brže. Ja sam šef. Ma nećete uspeti. Oho, Baki odlično ide. O ne, Roxy je odlučila da zavitlava Baku. Ali to uopšte nije fair. O ne, između Roxy i šefa je pravi sukob. Ko će pobediti? Šta te miriše? Roxy je nešto osjetila. Šefe, da li možda znate šta je to? O ne,
Jelo šefa gori. Znači, Roxy je pobedila. Gledaj video do kraja i dobij poklon. A? Instalirajte igricu Multidot Sort u Google Playu ili App Storeu. Dakle, u drugoj rundi morate spremiti najlepši koktel. Hajde, dajte sve od sebe. Hajde, momci, ovo je naša šansa. Dakle, sklonite se. Razbit ću lubenicu s pomoć glave. Ovo je bolelo. Sljedeća. Jao, nije mi dobro. Dakle, posljednja. Da, sve u redu. Jao, samo se mora malo odmoriti. Jao, tede. Dobro, sad je naš red. Dakle, treba uz pomoć blendera umutiti sve. Napravit ćemo sok od lubenice. Odlično. Ne sumnjam da ćemo imati najlepši koktel. Ja sam donio led. Tako je hladan. Je li to za mene? Hvala. Ne. Uzmi bolje ovo. Dobro. Hajde da počnemo. Treba izmrviti ovaj led. Momci baš dobro rade. Oni baš žele da pobede. Ali šta će im toliko leda, ne razumem? Sad ćemo da vidimo. Kakvu veliku čašu koriste. Sad je jasno šta će im toliko leda. Dakle, momci su skoro završili. Oni već sipaju sok u čašu. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Trenutak, pogledajte šta imam. To je slamka. Da, veličina slamke baš odgovara koktelu. A šta je kod devojka? Devojke, hajde, saberite se. Moramo opet pobediti. Dakle, treba dodati u čašu puno voća i bobica. Što više, bit će bolje. Da, sad ćemo preliti sve fantom. Wow, samo pogledajte kako je to lepo. Baš mi se sviđa naš koktel. Da, ali to još nije sve. Ja ću ukrasiti čašu pomoranđom. A ja ću baciti slamku. Gotovo! Wow, devojke, svaka vam čast. Vreme isteklo. Da vidimo šta će reći Mary. To je to, nemate više vremena. Hajde da pogledamo vaše koktele. Baš su veliki. Da vidimo čiji će biti bolji. Devojke, znate, to nije loše, može da prođe. A šta je kod dečaka? Wow, vaš koktel je još veći. A kakav je ukus? Ja obožavam sok od lubenice. To je veoma ukusno. Znate, moram razmisliti. Dečaci ili devojke? Pa naravno, dečaci, čestitam. Tu! A sad mi spremite pravu italijansku picu. Hajde, dajte sve od sebe. Ja sam smislio nešto. Gledajte, imam testo. Kevin, hvataj. Uhvatio sam te da sam ti. Gotovo. A sada treba razvaljati ovo testo s pomoć oklagije. Hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Hoću ja, daj meni. Gledaj. Odlično mi ide. Jao, šta sam uradio? Izvini. Ne vidim ništa. Izvinjavam se, to je naše testo. Uzmi čokoladicu, nemoj da se ljutiš. Hvala, Kenny. Devojke, ja imam čokoladu. Daj nama. Dobro, to izvolite. A sada idi odavde. Jedva čekam da probam. Ukusno. Pa, hajde da počnemo da pravimo picu. Da, ali bolje od roze testa. Sad ćemo razvaljati, tako je? Odlično. Moje ruke. Jao, to je sigurno jako bolelo. Jao, izvini, nisam namerno. Moje jedne ruke. Valjda je prošlo. Hvala svima. A šta je kod dečaka? Hajde da vidimo. Šta je to smislio Ted? Odlučio je da iskoristi svoje veštine karatea.
Pogledajte kako moćno seče sa stojke za pizzu. Svaka mu čast. Momci, uspeo sam! Jeste vidjeli to, a? Da, jesmo, ali sad smo svi prljavi. Da, moramo sve da stavljamo rukama. Devojke, a šta je kod vas? O, vi ste isekli jagode, super! A, još i mango! To je jako ukusno. Šta? I sliku tima dečaka? Neočekivano. Dakle, možete početi da stavljate punjenje na pizzu. Umjesto sosa ćemo koristiti marshmallow, a razmazat ću ga po testu, a zatim stavljamo punjenje. Koristit ćemo različito voće i bobice isto. Odlično! Ostalo je to ispeći. Ja sam prva došla ovde. Ne, ja sam prvi, pusti me! To je bilo lako. Dakle, stavljam i čekam. Jo, to je bolelo. Baš je bezobrazna. Čekajte, došla mi ideja. Hajde da ispečemo pizzu uz pomoć šibice i vatre. Mislim da ćemo uspeti. Pa, da li radi? Valjda se zagreva. Da, ali vrlo sporo. Da, čekajte, smislio sam još nešto. Hajde da koristimo bacač plamena. Šta mislite? Pa da, hajde da probamo. Dakle, uključujemo! Jesu poludeli, prestanite! Baš je vruće! Još malo! Hajde! Uspeli smo! O, momci, to je bilo baš moćno. Ali nemate više vremena. Zaustavite se. Dakle, vreme je isteklo. Hajde da vidimo šta imate. O, vaše pizze su baš različite. Dakle, prvo momci. Uzet ću jedan komad. To je klasična pizza. Nije loša, sviđa mi se. Bravo, idemo dalje. A sada, tim devojka. Da vidimo kakva je vaša pizza. O, pa to je voćna slatka pizza. Super, to je nevjerovatno ukusno. Čestitam, vi ste pobedile. Dakle, imamo 2:1 u korist devojaka. One su pobedile u ovom izazovu i osvojile glavnu nagradu. Čestitam vam, devojke. Sad smo bogate, ne mogu da verujem. Da, pogledajte koliko pare imamo. Blago nama. Da, možemo kupiti puno slatki. Obožavam da se igram s lutkama pored bazena. To je tako zabavno. Sad će stvar skočiti u bazen. O ne, sva sam mokra. Zbog tebe? Barbie, kako si se usudila da baciš stvar? Jesi li potpuno izgubila strah? Sad ću da upotrebim svoj napitak. On će odmah pokvariti vodu u tvom bazenu. Gledaj. Tvoja lutka će pobeći kada ovo vidi. Ha, ha, ha. Tako je. Šta? O ne! Moja Barbie! Jadna! Jel sve u redu sa tobom? Joj, samo nemoj da plačeš, draga. Wednesday! Kako si ti zla? Hvala na komplimentu. Dakle, vreme je da ukrasim svoj bazen. Uzimam crni papir i makaze. Sečem list papira na sitne kvadratiće. A sada lepim zavicu u šahovskom rasporedu. Tako je. Ali ivice na mojoj polovini bazena će biti roze. Kako divno! Šta je sledeće? Tačno! Treba staviti tobogan. A u bazen ću ubaciti loptu i krug. Wednesday, šta je to? Joj! Ovo je moj ekstremni tobogan. U obliku zmije. Odlično rešenje. Stavit ću ga ovde. A tu će biti krug. Stvar. Baci u bazen još i loptu. Hvala. Ispalo je super. Sada moja lutka može da pliva u bazenu. Pazi, Barbie! Hajde!
Stvar, hoćeš da se malo zabaviš u bazenu? Idi. Wednesday, ti i ja smo napravile divan bazen. Ali to nije dovoljno. Stvar, donesi mi vatru. Savršeno. Sad ću je upaliti. Kakav lep plamen. Stavit ću pored neke fotelje. A tu će biti užasna kolica sa paučinom i paucima. Rasporedit ću ovdje jabuke u karameli, pića i kokice. Tu ću staviti par fenjera. Oni će dati mračno osvetljenje. Tako je. Imam odličnu crnu žvaku. Sad ću da je razvučem. Tako je, to nije teško. Odlično mi ide. A sad ću iseći pravougaonik. Ukrašavam lobanjom i kostima. Gotovo. Ukrasit ću dvorište bazena nadgrobnim spomenicima. Sad ovo izgleda tako jezivo. Kakav užas! Ja imam mnogo bolju ideju. Uzimam roštilj. Svi vole da posle bazena lepo jedu. A posle treba odmoriti. Zato ću staviti ležaljku, rasporedit ću pića i stavit ću prelepu roze palmu. Tu će biti kolica sa slatkišima. Prelepo! Sada uzimam moju lutku, stavljam je u ruke lopaticu i treba okrenuti pljeskavice. One su već gotove. Tako je, naš burger je gotov. Ispalo je slatko, prijetno. Moja lutka je odlučila da pojede prženi marshmallow. Stvar, ti znaš moćno da se pojaviš. A šta je ovo? Balončići od sapunice? Odvratno. Ne, to je lepo. Jako je zabavno pucati. Stavit ću ovdje cvjetić. Želim da ovdje uvek budu balončići od sapunice. A ovdje moram hitno staviti travnjak. Tako je. Hajde da napravimo ovdje fotozonu. Stavit ću školjku, par drveća. Tu ću staviti stativ sa telefonom da bismo snimali zabavne tiktokove. A ja sam odlučila da stavim ovdje kotao sa napitkom. Neka se kuva. Ova flaša mi više ne treba. Ali zato tačno znam da se može napraviti igralište za odbojku. Stvar obožava da igra odbojku. Tako je. Svaka čast. Ovdje neka stoji zmija. Joj. I za malo da zaboravim na ogradu. Kako je užasna! Moje će biti roze. Ne želim da na mojoj polovini bazena bude ništa crno. Postavit ću potpuno roze ogradu i ukrasit ću je cvećem. A ja ću imati crnu ogradu sa oštrim šivcima. Da sigurno niko ne uđe. Ukrasit ću paučinom. Gde je nastala stvar? O ne! Stvar! Ne diraj moju ogradu! Ti ćeš je slomiti! Odlazi! Jo, sada nemam deo ograde. Dobro, stavit ću ovdje slatko srce od cveća. Odlično izgleda. A gde je moja Barbie? O ne! Kakvi užasni pauci! I koliko ih samo ima? Ne! Napali su me! Gde me to vučete? Pustite me! Jao, kakav užas! Lutko moje, šta su ti uradili? Jadno! Wednesday, šta radiš? Ko bi znao da je tvoja lutka takva kukavica? Moja lutka obožava pauke. Stvar, igrajte odbojku. Moja lutka će sada snimati klipove na svoje društvene mreže. Wow, super! Svi je obožavaju, to je tako slatko. Mi vas volimo, pratioci. Da? Tačno, moje lutki trebaju drugarice. Neka se zajedno zabavljaju. Super! Stvar! Hoćeš i ti sa nama? Mi imamo roze žurku. Drži roze detalj i idi da se zabavljaš. To je cool! Vaša žurka je tako zabavna. Pa šta, moja lutka također ima drugarice. One su došle da se zabavljaju sa njom pored bazena. Da, super.
stvar. A šta ti radiš tamo? Šta? Izdao si nas zbog par koktela i roze ležaljke. Sve je jasno. Wednesday, hoćeš li gumenu bombonu? Bombonu? To volim. Hvala, Barbie. Dobro, ako hoćeš, možemo da dođemo kod tvoje lutke u goste. Zabavit ćemo se zajedno. Zaista, to je odlično. A mene uvek zanimalo da sedim na tvojoj polovini. Onda će moja lutka doći kod tebe u goste. Wow, kod tebe je baš moćno. O, znaš šta, došla mi ideja. Hajde da snimimo zajedno trend. Wow, kako super plešete. Vaš ples je tako zarazan. Ne mogu da odolim. O, da. Super. Slažem se. I ja želim da plešem. A to nije tako loše. Čak i zabavno. Barbie, hajde da plešemo zajedno. Ja sam čekala ovu rečenicu ceo život. Naravno, hajde. Ti i ja smo odličan tim. Napravili smo neverovatne bazene za naše lutke. I spale su tako dobre. Da, potpuno se slažem. Naše ideje su uvek najjače. Potrudile smo se da ih uradimo prema našim stilovima i spalo je realno dobro. Sumorna gotika kod mene i roza nežnost kod Barbie. Sada napišite u komentarima čiji bazen vam se više sviđa. Wednesday ili Barbie. Pogledajte još jednom i izaberite šta je bolje. Kakva je to kutija kod Mije? I šta je unutra? What? Da, to je čak i bolje nego što sam mislila. Je li to ukras za automobil? Prokletstvo, izgleda zaista cool. Ovaj deo ide ovde. I naravno roze diskovi. Sad je hauba tako mekana, svaka mi čast. Ceo auto će biti roze. O, pogledajte kakvu veliku mašnu imam. Stavit ću je ovde. Prava princeza mora također imati dugačke trepavice i lete usne. Ispalo je sjajno. Ma ona se šali. Moj auto ne sme biti gori. Tačno, sad ću sve naručiti preko interneta. O, hvala vam. Okay. Odlično, sve stiglo. Počet ću od valjka i crne boje. Umačem ga u boju i idemo. Ceo auto će biti crn. O da, izgleda odlično. Diskovi sa lobanjama i nekoliko gusarskih zastava. Tako je, super. Stavit ću nekoliko lobanja i na haubu. I naravno zavoj na oko. To je pravi gusarski auto. Odlično. Kakva lepa nijansa. Što? Šta si uradio sa svojim autom? Ponavljaš za mnom? Nije tačno, to je moj autorski dizajn. Jel tako? Sad ćeš ti meni vidjeti. Evo mojih novih tepiha. Tako su mekani. Sad ću ukrasiti auto i unutra. Jao, kako slatko. Još treba uzeći uši. Stavit ću ih na volan. Kontrolna tabla također treba da bude meka. A za ručnu kočnicu i menjač imam ovakve futrole. Nekoliko šnala i roze kockice. Yes. Savršeno. Jel ti se sviđa, gospodine jednorog? Ti ćeš biti ovde. O, kako sam lepo ukrasila pojas. Sad je moj auto savršen iz polja i unutra. Što? Je li to Mija ukrasila salon? Da. Jao, tačno, imam nešto u rancu. Gusarska zastava za zadnja sedišta. I za prednja isto. A umjesto običnog volana ću imati pravi brodski volan. Mali gusarski brod za kontrolnu tablu i još malo lobanja. I na ogledalu isto. A evo mog prvog putnika. Šta ima kosture? Znaš šta mi je rekla? Čekaj.
Hej, Mike, ko ti je to u autu? Kostur, u pomoć! Jao, poverovala je. Baci kocku. Kakav užas! Jao, kakav smešan video. Sipao je Nutellu na nju. Cool, što? Ispraznila mi se baterija. Prokletstvo. Moram potražiti nešto u rancu. Da, to će mi trebati. Ovdje ću okačiti konopac, a na njega ću staviti tablet. O da, sad je to pravi bioskop. Hoćeš čips? Mada ne smeš. To je jako smešno. I još ovakvu sliku. O da, odlično izgledam u svom autu. Savršeno se slažemo. Jao, šta Mike radi tamo? Gleda video sa kosturom. Cool. Imam ideju. Moram otići do prodavnice. Evo mog novog televizora. Sad ću ga staviti u gepek. Dođi ovamo, našla sam mjesto za tebe. O da, savršeno. O, a sad treba napraviti mjesto za gledanje. Ove vreći će biti taman. Ostaje samo da pozovem drugarice. Halo, dođite kod mene i ponesite kokice. Ćao, devojke, gledajte kako je smešno. Da, to je cool. Kakva je to buka? Šta rade tamo? Je li to gledaju film? Jao, neću odustati. Vreme je za vežbanje. Sad ću uključiti svog trenera. A sad moram raširiti prostirku za jogu. I idemo. 1, 2 i još 1. O, devojke, čao. Hajde sa mnom. Yes. I 1, i 2, i 1, i 2. Tako je. Ponavljamo za trenerom. Šta se tamo dešava? Je li to vežbaju? No. Moram prestati jesti hamburgere. Kakva teška kutija. U njoj je sva moja sportska oprema. Stavit ću ovo u gepek. Da, i teg ide tamo. Tako je. Hej, momci. Zdravo. Šta ima? Hajmo na trening. Tako je, odlično. Svaka nam čast. Ne stajte. Jao, umorila sam se. Hej, zašto si stala? Nismo još završili. Gdje to gledaš? Hello. Izgleda da mi je namignuo. Ćao. Hej, Kate, šta ti je? Jao, kakvi momci. I kakvi mišići imaju. Hajmo kod njih. Hajde. Hello. Ćao, devojke. Hej, gdje ćete? Eto, ostala sam sama. Jao, tako su teški. Devojke su ostavili Miju samu, to nije dobro. Hej, Mija, nemoj da plačeš. Hajde sa mnom, trenirat ćemo zajedno. Hajde. Pa, dobro. Odlično ti ide. Dakle, vreme je da sredim svu kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati. I napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik. I zalepiti ga na zid svoje kuće. O da, ispalo je divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba šetkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela. Treba mi još jedan. Šetkica mi ne treba. Uzet ću sunđer. Da, on ostavlja baš lepi tragovi. Divno. Gledajte, sada to liči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića.
Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju. A kao ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. O, Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog vajka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena sam i moja Lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka budu ova srca na krovu. Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće! I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću i jeziva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir ekstra. I srce na kući. Gledajte, ono sija ekstra. A vidi moj krov. Da. S polja kućica izgleda ekstra. Buh! Nemoj da me plašiš. A vidi šta imam, Lutko. To je lepa lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. O, vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. A baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je, još. Da vidimo šta je spalo. Komadići, da, to mi treba. Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko, sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera. Pored špore. A ovo mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police. Slatkiše. I ukrase. O, da. To je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo. O, tačno. Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako. I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? A vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko. Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je ispala odlična. Svaka mi čast. O da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo, sve divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roza laptop.
Sve kao što voliš. Ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Okej, šta radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepihu će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? Ispalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavača soba je mnogo bolja. Ona je mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele, a na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Šta, leptiri? Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Stavit ću ih ovdje. Zatim ću dodati sveće, slike i naravno sto. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezariji. Da, znam. To je krv. Da, obožavam krvavu boju. I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. Da. A sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? Tačno posljednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi. A vidiš šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovdje moja barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. Kako dobar pas. A moja barbika će imati još i auto, znaš? A roze, naravno. A mojoj ne treba auto. Wow! Moja kuća je divna. To je najbolja kuća na svetu. Jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? A moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se. Jo. Gde smo to mi? Izgleda da su nas zatvorili i posmatraju nas. Hej, pustite nas. Sad ću vas srediti. Ne brinite, nećete nigde pobeći od mene. To ćemo još vidjeti. Wednesday, imaš li neke ideje? Reci. Možemo pokušati pobeći kroz ventilaciju. Moramo se smiriti. Nećemo nikad izaći odavde. Umrećemo ovdje. Smiri se. Hajde da otvorimo bravu. Lako reći, a gdje je ključ? Vidi, Wednesday. Pas ima ključ. Zdravo dušo. Treba nam ključ. Polako, nemoj se ujedati. Jao. Ne, to nije dobra ideja. Šta da smislim? Hajde, razmisli. Imaš li ti neki ideje, kosture? Enid, smislila sam plan bekstva. Moraš skrenuti pažnju čuvaru. Aha, važi. Da, razumela sam. Hej, ljudi! Ćao! Kako je smešna. Padam. Joj. Wednesday, koliko još? Hajde, požuri. Druže, hoćeš mi dati malo koščica? Da, može. Bravo, Wednesday. Hej, prijatelju, imamo lepe koščice za tebe. Ne boj se, častit ćemo te. Odlično. Dok pas ne vidi, uzet ćemo ključ i otvoriti bravu. Svaka čast. Pa, hajde da probamo. Šta
je to? Jao, Enid, daj meni to. Tako je. Wow, bravo, Wednesday! Samo hajde prvo da skinemo uniformu, da ne izgledamo kao zatvorenici. Super! Ne razumem. U čemu je stvar? Gde su nastali? Bežimo? Pa to je bekstvo iz zatvora. Alarm! Imamo 2 begunca. Moramo ih uhvatiti. Jao! Otkrili su nas! Mamice! Hej, stani! Okay. Oho, Wednesday, vidi, to je mapa! Super! Hajmo brže! Stani! Ojoj, svuda su laseri! Čekaj, znam šta nam može pomoći. Wow! Cool! Nice. Odličan posao, Wednesday! Yes. Možeš računati na mene? Spretno ću proći pored svih ovih lasera i isključiti ih. Tako je. Polako. Da, odlično. Gotovo. Wednesday, jesi već ovdje? Hajde da pogledamo mapu, da vidimo gde je izlaz. O, izgleda da sam ogladnila. Hoćemo skrenuti u kafić. Molim te. Okej, slažem se. I ja bih pojela nešto. Ha, evo vas. Šta? Kako su prošli kroz laseri? Jau, treba isključiti alarm. Stop. Gotovo. Dakle, uhvatit ću vas, obećavam. Niko neće pobeći od mene. Mislim da znam gde ih treba tražiti. Stigli smo. Izgleda da nas nisu primetili. Odlično. A vreme je da pojedemo nešto lepo. O, vidi, kaša. Izgleda odvratno. Neću ni probati to. Jao, izgleda da je ova kašika beskorisna. Nema veze, ješću ovako. Uj, odvratno. Ova kaša je tako suva i ružna. Bije. Čekaj, razmišljam. O, a šta misliš o ovoj ventilaciji? Hajde da vidimo. O, imamo čak i nožić da je otvorimo. Daj mi to. Bravo, Enid. O ne. Izgleda da nas već traže. Hajde što brže da se sakrijemo. Ali gde? O, da li ću stati ovdje? Da, mislim da hoću. Super. A ja ću se sakriti ovdje. Aha, jeste mislili da pobegnete od mene. Pa nećete uspeti. Osjećam da ste negdje tu. Naći ću vas. Mamice, tako je blizu. Čula sam nekoga. O, je li to kaša? Ceo dan nisam ništa jela. Znate, ipak ću odbiti ovo jelo. Treba je baciti. Dakle, izgleda da devojka nema ovdje. Potražit ću ih na drugom mestu. Jao, odvratno. Je li otišla? Wednesday, jesi dobro? Ja sam sva u pasti. Užas. A vreme da idemo odavde. Pobeći ćemo kroz ventilaciju. Sad čekaj. Gotovo. Hajde, idi ti. A ja ću odmah posle tebe. Wednesday, hajde. Oh, come on. Jao, ovdje nisu spremali oko 100 godina. Nemoj kukati, idi. Ne volim paučinu. O,
tu je izlaz. Ali ne može da se otvori. Moramo ići dalje. Šta? Mamice? Pauk! Jao, Enid, to je samo mali slatki pauk. Svaki dan ih vidim. Kakav užas! Hajmo brže! Fuj, odvratno! Jao, kako me nervira. Osjećam da su negde blizu. Aha, evo vas. Pa šta je to? Opet nisam stigla da ih uhvatim. Možda treba da idemo ovuda? Da vidimo i Pazi, Enid. Gde smo to mi? Vidi! Je li to naš čuvar? Kako smešno! Izgleda da smo našli njeno tajno mesto. Vidi! Ovo je sportska sala. Neverovatno! Od uvek sam volela da treniram. Dakle, je vreme za mali trening. Da, sad ću srediti tu krušku. Ja! Kako teško! Enid, jesi zaboravila gde smo? U zatvoru. I moramo da pobegnemo odavde. Jao, da, tačno. Upravo si. Izvini. Šta radiš? Wednesday, ti si genije. Hajmo ka izlazu. Hajde, požuri. Juj. Jao, kako si smotana. Našli smo WC. Hajde da pobegnemo kroz kanalizaciju. Ne mislim da je to dobra ideja. Jao. Uj. Odvratno. Ne, to je iznad mojih snaga. Ugušit ću se. Hvala, Wednesday. Za malo nisam povratila. Ove četkice za zube mogu nam biti od koristi. O čemu pričaš? Šta? Hoćeš me izazvati na dvoboj? Predaj se! Nećeš me pobediti? I ja sam majstor u mačevanju. Eto ti! Jao! Oho, vidi. Pa gde su ove devojke? Tako su male, ali tako brze. To je moja super slika. Kako sam lepa. Odavno nisam trenirala. Jao, samo ne to. Padam. Šta? Kakva je to rupa u zidu? Evo novog ulaza u ventilaciju. Hajmo ovuda. Gde su se sakrili? Eto vas. Wednesday već ovde. Ostavite nas na miru. Eto vam. Hej, predajte se. Šta da radim? Eto vam još. Ojoj. Ovo je bio nokaut. Hajmo brže. Šta? Gde ste krenuli? Stanite odmah. Naučit ću vas pameti. Dohvatit ću vas. Dakle, opet smo stigli u neku sobu. Gde smo to mi? Hey. Vidi, ovo je izlaz. Otvori brzo ova vrata. Pa šta je to? Nešto neće. Treba nam ključ. Let's go. Hajde da ga nađemo. Kakvu smešnu facu imam ovde. Vidi. Izgleda da čuvar nije pojeo čips. Super. 100 puta bolje od suve kaše. Ups. Enid, hoćemo možda potražiti ključ. Da, naravno. Ne vidim ništa. Enid, jel mi se čini? Ili je to uniforma čuvara? Vidi.
Hoćeš da je probaš? Zašto? Shvatam. Da, tako nas niko neće prepoznati. Da, savršeno. Jao, mamice, evo je. Dolazi. A šta da radimo? O, šta to zvecka? Našla sam ključ. Super, svaka nam čast. Hajmo odavde. Nice. Uspelo je? Da. Imam vas. Gde su opet pobegli? Šta? Sve je jasno. Našli su ključ i pobegli odavde. Pažnja. Enid i Wednesday su pobegli. Hitno. Pa šta je to? Dobro je. O, vidi, helikopter. Hajmo tamo, odletet ćemo odavde. Još nikad nisam letela na helikopteru. To bi trebalo da bude baš moćno. Ej, vi, stanite odmah. Hajde, polećemo. Ćao, sve najlepše. O ne, kako je to moguće?